Ona, Rusija koja nam je radila u glavi 99. i 2000. poručujući našim bezbednosnim faktorima još u avgustu 2000. da se Rusija neće svađati sa Zapadom zbog Miloševića, što je bio znak da policija i vojska dignu ruke od toga i da pređu na drugu stranu. Ono što se događalo 99. sa tim ološem od tog Černomirdina kome je taj Talbot u Moskvi nudio da ga podrže za predsednika Rusije ako on završe tu stvar, taj koji je bio gori od Ahtisarija ovde u pregovorima, taj koji je pretio više nego Ahtisari i tako dalje. Šešelj stalno priča priču kako smo bili zajedno na sastanku sa Ahtisarijem i sa Černomirdinom. To je čista budalaština. Ja nisam bio nikad na tom sastanku. Mene nisu zvali na to. Ja sam bio na sastanku pred odlazak u Rambuje. Ja sam rekao tada zašto mislim da mora da se ide u Rambuje. Da se tamo pita šta je odnos između naše armije i američke armije, šta je odnos između nas i NATO-a, nas kao važni stup jugoistočnog krila NATO-a još od 51. godine i tako dalje. Ja sam tada na tom sastanku gde su stvarno bili i Šešelj, i Vuk Drašković, i ovi iz SPS-a, i ovi Mira i ja iz Jula i tako dalje, mislim, ja sam stvarno tada to govorio. Misleći da oni znaju za naše odnose sa NATO-om, sa američkom vojskom i tako dalje, ispostavilo se da pojma nemaju. Ispostavilo se da niko tu za stolom ne zna našu istoriju osnovno. I mislim, setio sam se Laze Koliševskog, koji je bio prvi predsednik predsedništva posle Titove smrti, koji je dolazio kod mene u šećeranu svaki put kad ode. Ja sam ga znao iz Okreda još davno, još kad sam bio klinac. I on dođe ovde na VMA, tamo je lečio katarakt na očima i onda dođe kod mene, sedimo i pričamo. Ja ga pitam, Lazo, recite mi, jesu bili Amerikanci kada je Tito umro? On kaže, odmah. Kaže, kad? Pa kaže, odmah, posle nekoliko dana su došli i kaže, bili su 20 minuta. Kako 20 minuta? Bila, kaže, najviša vojna delegacija. Šta su pitali? Pitali su da li će se Jugoslovenska narodna armija držati svih obaveza prema NATO i američkoj vojsci. Mi smo rekli, hoće. Oni su rekli, hvala lepo, i otišli. I mi smo se držali, ali ko se nije držalo? Pa kurve američke lažljive. Oni se nisu držali ničega. Oni se držali samo onoga što je njima trebalo, a to je da se smeste ovde nakon što su ih izbacili iz Nemačke. Ispraznili bazu Ramštajn, ispraznili sve. Umesto 600.000 vojnika, sveli su svoje snage u Nemačkoj na 6.000. Rusi povukli 2,5 miliona vojnika, a Nemci im rekli, šećete vi više ovde, nama niko ne preti. Šta vi ovde radite? Što vi nas branite? Od koga nas branite kad nas niko ne ugroža? I oni su došli lepo na Kosovo. Lepo su napravili celu tu stvar. Ja stalno to pričam, ponavljam, valjda će neko razumeti šta pričam. Oni su od Kosova napravili Panamu.